Znači ovako, dok se Davor ne vrati, imate fora da mi kofer pošaljete. Ako ne dobijem kofer dok se Davor ne vrati, gori terasa! Isteklo je 2 minuta. Šta palim? Da palim ove tepike. Nemojte se sa mnom zajebavat, brate. Biće manis. Nemojte raditi manis. Neš palit nikad. Ali nekako šta fali, to je danas. Nosuđinka. Velika. Ajmo ekipa, brate, ili mi doneste to što sam dono, ili me pušte kući, brate, mater, bre, svima, ono. Mislim da je to sve u stvari to neko kućno vaspitanje koje nosiš sa sobom ili ga imaš ili ga nemaš. Ja sam skroz ozbiljan, brate. I mi vrati što sam dono. I ću zapalit ovo. I skoro kući. A znam da će ovdje svi stroši. Ja tako kupim onda, znaš, kao da imam kući, a ono potpuno da ga previše. Možda mu roditelji nisu rekli da ne treba se igra s vatrom, a možda su mi rekli da treba, šta ja znam. Ovo će sad da izgori, brate. Ovo će sad da izgori. Čokoladu? Šta ćemo sad? Pa nek dođu vatrogasci. Objasnite mi šta se desilo. Jeste on zanimljiv, zabavan, ali sam je sebe ovog puta ishejtovao najstrašnije. O, gori. Šta ćemo sad, brate, a? Šta ćemo sad? Meni bilo ono kao, samo ti batice teraj svoju igru, šta je on s tim? Uopšte neću da se cimam, ni zbog koga. Nema što samo da glava, da. Vidi, Evo. I? Ovo će sada gori, komši zove vatrogasce. Šta sad? Samo da gleda. Što da odem? Da je Pera odmah otišao u policiju, svega ovog ne bi bilo.